četvrte godine Knjaževačke gimnazije. Kako ti se čini kulturna participacija Knjaževac? To je jedno malo teže pitanje, ali smatram da je dobro u odnosu na druge gradove u Srbiji, ali uvek može bolje. Ona definitivno postoji, ali teže da ide ka bolje. A da li to što nije sasvim dobro zbog nas mladih samih ili zbog nekog, da kažem, nadređenog? Mislim da postoji i jedno i drugo, da ima i jedno i drugo, da postoji i dosta mladih koji to malo ne interesuje, ali tu je možda i malo kod starijih malo slabije zastupljenje. A ti lično, da li se baviš nekim vidom? Da, volontiram u LDA, učestvovao sam u novim aktivnostima, kao što su Knjaževac tamo gde su prijatelji, delimo planetu sa Brazilom. Šta misliš, šta nam najviše treba da bi podstakli mlade da rade više, da se više da... Pa, više aktivnosti, više možda neke medijske zastupljenosti, to je malo više neke popularizacije, volontiranja. I za kraj neka poruka za mlade? Volontirajte. Zavisi od same strukture učenika, konkretno vezano za našu školu, pohvalno je da kažemo da smo prošle godine imali školski rock band, učenike koji su se bavili sviranjem i pevanjem i negovanjem, da kažemo, rock muzike uopšte. A osim tog benda, kakve van nastavne aktivnosti imate ovde i zašto se mladi zalažu generalno? Pored tog benda i pored nekih sugestija sada za neku novu muzičku radionicu koja se tiče nekog horskog pevanja, citatorsku sekciju. Inače su nam ovi mladi aktivni i u školskom parlamentu i učestvuju u nekim projektnim aktivnostima. A osim u školi, da li mladi, po vašem mišljenju, u Knjaževcu imaju gde da iskažu svoju kreativnost, da tako kažem? Da se kulturno uzdignu. Pa, to je nešto što nam malo manjka, čini mi se, u našoj opštini. Oni imaju neke sadržaje koje prate, kao što su, recimo, neke organizovane kulturne dešavanja u Domu kulture. Takođe, mogu da se aktiviraju u ovim sektorima koje se bave mladima i organizacije koje se bave mladima u vidu radionica, u vidu nekih akcija. I to je zaista lepo, međutim, smatram da to još uvek može da se dodatno unapredi. Da li neka motivacija na poruka za mlade? Motivacija na poruka za mlade. Pratite sebe i svoje interesovanja i dozvolite sebi da se osjećate zadovoljno, ispunjeno i da negde pokažete sve one kapacitete koje imate u sebi. Nađite, eto, neki način, probajte da dođete do izvora svih tih mogućnosti za svoje sopstveno zadovoljstvo, a svakako i na zadovoljstvo svih nas ostalih posmatrača. Dolazim iz Knjaževca i idem u tehničku školu, takođe u Knjaževcu. I ona se između ostalog bavi šminkanjem, tako da ćemo malo da je opustimo, tako što ćemo zajedno da radimo ovaj video. Da. Kako se tebi čini kulturna participacija u gradu? Pa, ja smatram i mislim da je u Knjaževcu kulturna participacija okej. Okay. Imamo tu razne festivale, kao što su Festival kulture mladih Srbije, koji ima tri dela,
filmski, da kažem muzički, taj vezan za pozorište. Onda imamo Međunarodni studentski festival folklora gdje dolaze folklore iz različitih zemalja sveta. Također imamo i festival alternativne muzike, mislim da se tako zove, nisam sigurna. U Domu kulture i u muzeju često ima različitih izložbi, promocije knjiga i tako to. Tako da mislim da je dobro. Šta misliš, da li bi to još moglo da se uzdigne na neki nivo ili je ono okej? Okay. I ko tu treba najviše? Da li mladi da se zainteresuju ili nekih, da kažem, nadređenih koji to organizuju? Pa, naravno da sve može da bude bolje, ali mislim da više treba da se zainteresuju mladi jer su oni dosta neaktivni i to bi bilo otprilike to, mislim da njih treba najviše. A ti sama, mislim, vidimo, baviš se šminkanjem, šta još pored toga radiš? Ja šminkam, crtam, vozim kvad, vozim, to jest veslam, kajak, kako god. Onda idem na folklor već 10 godina. Znam svašta nešto da radim, da šijem, da popravljam svakakva čuda, tako da... Baviš se isto i fotografijom? Da, volim da fotografišem, tako da i to je jedan od mojih hobija. Neku motivaciju za mlade? Pa da se što više trudi, što više da rade, jer to generalno ide dobro njima, manje više drugima, tako da generalno to je dobro za njih i da bi trebali na svemu da rade i da bolje što generalno i seba i grad, državu i sve. Kao savjetnik, mogao bi da se kaže. Kako ti se čini kulturna participacija u gradu, kod mladih? U našem gradu, moje neko subjektivno mišljenje je da su mladi dosta zainteresovani, da dosta ljudi radi na tome, da ih motiviše, počevši od škola, preko od svih nevladinih organizacija i udruženja, da se svi maksimalno trude, pored biblioteke, muzeja, čak i lokalna samouprava. To treba mladi sami ili lokalna samouprava, nevladine organizacije, ko tu treba najviše inicijativu da da? Kao što sam malo pre rekla, mislim da se mladi dovoljno trude. Ih obaveza u školi, van škole, svi su zainteresovani, svi se jako trude. Bilo koja aktivnost na bilo kom projektu, počevši, ne znam, od muzike, snimanja ili bilo čega, uvek smo imali po više dece ili mladih koji su se prijavljivali da rade nešto. Sva deca su svestrana, stvarno sam zadovoljna. Znači, za sad nije loše. Nije loše, ali naša opština nema kancelariju za mlade. Generalno, mladi ne znaju kome treba da se obrate, što mislim da je to veliki minus u Knjaževcu. Dobro, ali kad se to bude regulisalo, bit će okay. Nadam se, rade na tome, bar sam ja tako čula u opštini, da nađu nekog ko će da bude tu za mlade. Stalno, i sada ima, da se razumemo, ima nekom ko bi mogli da se obratite, ali to bi sve trebalo da ide preko neke organizacije, škole ili bilo čega. Nadam se da će naći jednu osobu koja će moći da ostvari kontakt i da približi te javne institucije mladima. Motivacijona poruka za mlade? Mladi ljudi, ne samo mladi ljudi, nego svi osjećaju veće zadovoljstvo ako u toku dana urade nešto sa sobom ili sa drugima. I zato ne štedite se.